Ćao svima! Dobrodošli u naš novi YouTube video. Danas ćemo prvi put da radimo temu haul. Proizvodi su stigli, tu je sve spremno, ali pre nego što počnemo da vam pokazujemo šta smo sve poručili, molim vas idite u opis mog videa i kliknite na link ukoliko želite nešto da poručite na temu ili u pretraživaču ukucajte kod koji možete da nađete na dnu ekrana kako biste mogli da dobijete kupone u vrednosti od $100 ili više od 10.000 dinara. Pa da počnemo od prvog proizvoda. U pitanju je moja omiljena stvar, nešto što mi se najviše svidelo od svega što sam poručila. Pokažite šta smo to uzeli. U pitanju je trenerka. Materijal je perfektan, znači sve mi se dopada. Dopada mi se i gornji deo i donji deo. Evo vidite kako to izgleda. Piše NASA. Malo je kraći gornji deo, to je takav fazon, takav stil. Ima i kapulja. Tako je, ima kapuljaču. I ovo su pantalone. Pantalone, što se materijala tiče, malo je tanji materijal, ali nema veze. Ja bi ovo njima obukla kada je neko prelazno vreme, jesen, proleće. Definitivno nije za zimu, previše je lagano za zimu. Evo vidite kako to izgleda. Ovo mi je omiljeni proizvod koji smo poručili. Sljedeće što ćemo da vam pokažemo je nešto što se Ariji najviše svidelo, jel' tako? Da. Evo vidite. To je kao srce jedno, vidite? I onda dole dolazi uz kaiš. I uz pantalone, znači iz dva dela je. Evo sad ću da vam pokažem. Njoj se mnogo svidelo, meni se također sviđa, ali jedini problem sa ovim je to što je malo široko po mom ukusu. Nekako, ili prosto trebaju još malo da porastu, ali majica je malo šira. Materijal je polijester, čini mi se. Dobar. Pa dobar je, da, mekan je materijal. A što se pantalona tiče, veličina koju sam uzela za Ariju je 7-8. Međutim, ona ili je previše visoka ili je ovo malo drugačiji model, pa joj je trenutno knap. Ne znam da li će do leta da joj odgovara. To ćemo da vidimo, ali u svakom slučaju nije loše. Dolazi uz kaiš, isto jednostavno, samo je običan materijal u pitanju, napravi se mašnica, ali ok, nije loše. A Alinina boja je, koja je tvoja boja, Alina? Roza. Roza. Znači, Alina je isto to dobila, samo u rozoj boji. Isto je, njoj je, Ari je knap, a Alini je malo veliko, tako da ne znam šta da kažem kako su ove veličine napravljene. U svakom slučaju nije loše. Dolazi sa rozim kaiš. Dolazi sa rozim kaišem. Evo ovo su pantalone. Lagane pantalone. Pa materijal ništa specijalno, iskreno da vam kažem, ali slatko im stoji. Sljedeća stvar su haljinice. Ja jako volim ovakve stvari. Mnogo lep materijal, uopšte nije tanko. Može da se nosi bez kaiša, a može da se nosi i sa kaišem. Također ništa specijalno, samo ovako običan materijal. I dolazi sa torbom. Dolazi sa to, gde je torba? Da, torbica. Ovo je torba. Ovo je torbica, evo vidite. Lako se otkopčava. Slatka je, da. Jo, mi lepo stoji, šta vi mislite? Prelepo stoji. Evo vidite kako izgleda. A u nastavku možete da vidite kako stoji na njima.
proizvod je iz 2 dela, ima ovako majicu. Ima leptir na njemu, mnogo je slatko, sviđa mi se kako im stoji i kako izgleda. Također je materijal mnogo mekan, sviđa mi se, s ovim sam isto jako zadovoljna. I onda imamo ove pantalone, mama pokaže. Evo, i ove pantalone. Ariji smo uzeli roze, inače njena veličina je 130. Arija ima 7 godina, dosta je visoka, mogu u opisu videa da vam ostavim i Arijinu visinu, kao i Alininu visinu, čisto da možete da uporedite sa veličinama ukoliko budete uzimali iste proizvode. Evo vidite kako izgledaju pantalone. Imaju neke džepiće sa strane. Alina je isto tako dobila, samo u drugoj boji, pokaži Alina. Evo vidite, ista je majica. Njena veličina je 120. A pantalone su isto roze, samo druga nijansa. Kao neka prljavo roza boja. Eto, ovako to izgleda. Sljedeći proizvod su lagane majičice kratkih rukava, isto mi se mnogo svidjelo. Evo pogledajte kako izgleda. Malo su veće, ali nema veze, deca rastu. Materijal je lep, mekan je i dizajn je sasvim solidan, ide u sve. Meni se mnogo dopada. Sljedeća stvar je iz 3 dela, ima pantalone, u pitanju je trenerka, ima i duks, ima i majica, sad ću da vam pokažem. Ovo je donji deo, jako mi se sviđa, jako je dobar materijal. Tako je, mnogo je dobar materijal. Evo samo da vidite, malo je ovako zvoncarasto na dnu. To mi se jako sviđa. To joj se posebno dopada i također piše New York, USA. Ovo je nešto što će Arija verovatno sljedeće godine da nosi, pošto je za veličinu veće, ne znam zašto, mi smo poručili 7-8, ali dobro, u svakom slučaju mnogo je lepo. Ovo je gornji deo, malo je kraći, na rukavima piše New York. Evo vidite. Da. Također ima kapuljaču, opet ponavljam, lep materijal, malo je veće. Nama se ovo isto mnogo svidjelo. Koju ti ocenu daješ, Arija? 10 od 10. Od 10 do 10. Ja dajem 9 od 10. I uz sve to dolazi bela majica. Nabretela je majica, malo kraća. Ariji je ovo veliko, pošto je široka. Ali dobro, nema veze. Može da je nosi ovako za svaki dan ili može da je nosi sljedeće godine. Dobila ovaj duks. Tako je. Ima maca na njemu. Tako je. Ali nisam izabrala ovaj duks, baš zato što ima maca na njemu, ona mnogo voli mace, mnogo voli životinje. Definitivno moja preporuka. To je jedino što su rukavi malo duži, ali dobro. Kao što sam već prethodno rekla, deca rastu, tako da će biti to super. Sljedeća, Alina. Sljedeći duks ima sovu. Isti materijal, ista veličina, također rukavi malo duži, ali nema veze. Sova je na ovom duksu, boja je prelepa. Zadovoljna sam. Od 1 do 10, pa neka bude 9.
sam najmanje zadovoljna su ove čarape, ali ne toliko zbog kvaliteta koliko zbog veličine. Znači veličine su mnogo čudne. Ovdje piše XL i ovo je za Alinu, a Arijino je bilo XXL. Malo joj je. Bukvalno navuče do butina i ne može više da navuče, tako da će verovatno ovo biti za Alinu, a ovo ćemo nekome da poklonimo. Boja je kremkasta, tegli se dosta, materijal je ok, ništa specijalno, ali kažem vam što se veličine tiče, malo je nezgodno da se poruči. Eto, ja sam najveću veličinu poručila za Ariju i dalje joj je malo. Dobila sam stikere! Alini sam kupila stikere, pošto je ona luda za stikerima, ima ih već milion, ali nema veze. Ovo je onako slatko, ima različitih životinja, a vidite. I deca koja vole, kojima je ovo zanimljivo, ja bih definitivno preporučila da se kupi. I za kraj, Arija? Ovo mi je omiljeno zato što su našli na YouTube-u i samo skidaš nešto i onda stavljaš prah i jako je zanimljivo. Evo da vidite kako izgleda unutra. U pitanju su razni kartončići, kao neki, izgledaju kao podmetači, ali naravno nisu podmetači. I različite životinje su na njima. Evo vidite. Uz to sve dobijate prah u različitim bojama. I šta se ovdje radi? Ovdje uzmete jedan ovaj podmetač, ja ga zovem podmetač, i ogulite deo po deo i sipate taj prah. I onda se taj prah lepo zalepi, vi odredite koje boje želite da koristite. Ovo je za decu koja vole da budu kreativna, koja vole ovakve stvari, ovakve zanimacije. Arija i Alina definitivno vole ovakve stvari. Tako da ja ću da vam pokažem sada u nastavku kako se tačno ovo koristi, pa ćete mnogo bolje moći da razumete o čemu se radi. Nadam se da ste uživali i ukoliko su vam se svidali neki od proizvoda koje smo mi poručili, ja ću u opisu videa da vam ostavim link kako biste ih lakše pronašli. Također nemojte zaboraviti da kliknete na link u opisu videa ili ukucate kod u pretraživač na temu kako biste dobili kupone u vrednosti od $100 ili 10.000 dinara. Ako su vam bile slatke, kliknite na like. I ako želite još uvijek da nas pratite, kliknite na subscribe. Tako je, nadamo se da vam se svidao naš video, ljubimo vas puno. Ćao!